Luna i Leo. Leo, šta radiš? Ništa, igram se. Meni je dosadno. Tebi je stalno dosadno. Igraj se nešto. Ne znam šta. Mama, meni je dosadno. Hoćete da se igramo na slovo? A kako se to igra, mama? Pa lepo. Ja spazim neki predmet koji se nalazi ovde u sobi i kažem na slovo M, na primer. I onda vi pogađate šta bi to moglo biti na slovo M. Hajde da se igramo na slovo. Da, hoću ja da se igram na slovo. Na slovo A. Šta bi to moglo biti na slovo A? Da nije možda... Aha, znam! Automobil! Bravo! U pitanju je automobil. Super! Na slovo B. B. Šta bi to moglo biti na slovo B? Da nije možda balon? Bravo! Odlično si se snašao. U pitanju je balon. Na slovo V. V. Šta bi moglo biti na slovo V? Aha, znam. Voz. Bravo, Luna. Voz. Odlično. Na slovo G. G. Pitam. Aha, da nije možda gitara? Bravo, Leo, gitara, super. Na slovo D. D. Da nije nešto mnogo strašno? Dinosaurus. Da, Luna, dinosaurus. Na slovo Đ. Đ. Aha, znam šta je. Đurđevak. Da, Đurđevak, odlično si se snašao. Na slovo E. Mislim da su u pitanju ekseri. Tačno, Luna, u pitanju su ekseri. Odlično. Na slovo Ž. Ž. Znam šta je. Da nije možda žirafa? Bravo, Luna, žirafa. Odlično. Na slovo Z. Z. Da nije još jedna životinja? Zmaj. Bravo, Leo, zmaj. Super. Na slovo I. I. Znam šta je. Nešto belo i hladno. Mislim da je u pitanju iglo. Super, Luna. Iglo, pogodila si. Na slovo J. J. Da vidim šta bi to moglo biti. Znam šta je. Jabuka. Bravo, Leo, jabuka. Na slovo K.
K. Da vidim šta bi to moglo biti. Aha, znam. Knjiga. Tačno tako, u pitanju je knjiga. Na slovo, L. L. Da vidim šta je to na slovo L. Aha, znam, limun. Limun, Leo. Odlično. Na slovo, Lj. Na slovo Lj. Sigurno je opet neki cvet. Na primjer, ljubičica. Tačno tako, Luna. Ljubičica na slovo Lj. Na slovo M. M. Da vidim ja šta se to krije na slovo M. Mesec. Tačno tako, Leo. Mesec. Odlično. Na slovo N. N. Da vidimo. Da nisu možda naočare. Bravo, Luna. Naočare. Na slovo Nj. Nj. To mora da je nešto komplikovano. Na primjer, znam, njuška. Bravo, Leo, njuška, odlično. Na slovo O. O. Da vidimo šta je to na slovo O. Oblak. Tačno, Luna, oblak. Na slovo P. P. Pa to je isto kao i malo pre. Da nije opet oblak. Nije, Luna. Znam šta je, prozor. Bravo, Luna, prozor. Na slovo R. R. Pa ne vidim ništa na slovo R. Osim ako nije... riba. Bravo, Leo, riba. Na slovo S. S. Pa znam šta je na slovo S. Već vidim nešto. To je sigurno sat. Tačno tako, Luna, to je sat. Na slovo T. Šta bi to moglo biti na slovo T? Da vidim. Aha, znam. Pa to je traktor. Tačno tako, Leo, to je traktor. Na slovo Č. Č. Da nije lutka. Ma nije lutka. To je na L. Znam, ćup. Bravo, Luna, ćup. Na slovo U. U. Opet nešto teško. Na primjer, udica. Bravo, Leo, udica. Odlično. Na slovo F. Šta bi to moglo biti na slovo F? Vidim, na primjer, jednu flašu. Tačno tako, Luna. Flaša na slovo F. Na slovo H. H. Pa znam šta je. To je nešto... Moj omiljeni muzički instrument. Harmonika. Tačno tako, Leo. U pitanju je harmonika. Na slovo C.
C. Pa šta bi to moglo biti na slovu C? Aha, Leo je opet ostavio cipele. Tačno tako, Luna. Leo, jel se ovde drže cipele? Na slovo Č. Č. Da vidimo. Opet neka flaša. Ma ne, znam šta je. Čigra. Bravo, Leo, čigra. Super. Na slovo Dž. Dž. O ne, pa to sam ja ostavila. Džemper na vratima. Tačno, Luna, je se ovde drži džemper. Na slovo Š. Znam šta je. Opet neki odevni predmet. Šal. Tačno tako, to je šal. Super. Hajde sada još jednom da ponovimo koja smo to slova naučili. A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, Lj, M, N, Nj, O, P, R, S, T, Ć, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Meni se baš dopada ova igra, a vama? I nama, mama, baš smo se lepo izigrali. A meni više nije dosadno.